Zdravo đaci, kako ste danas? Danas objašnjavam prideve. Pridevi su nesamostalne reči. To znači da ne mogu da stoje sami. Pogledajte rečenicu. To su Nikoline smrdljive pamučne čarape. Reči Nikoline, smrdljive, pamučne, ne mogu da stoje same. Mislim, ne možete da kažete to su Nikoline ili to su smrdljive, jel tako? E, zato su oni nesamostalni. Služe da vam bliže opišu reč uz koju stoje. Učili ste sledeće vrste prideva. Opisni pridevi, prisvojni, gradivni, mesni i vremenski. Opisni kazuju kakav je neko. Bogat, slavan, popularan. Prisvojni kazuju čiji je. Nikolin, gradski. Gradivni govore od čega je. Pamučne, zlatne. Mesni vam pokazuju mesto gde se nalazi nešto. Ovdašnji, desni, zapadni. A vremenski pokazuju vreme. Jučerašnji, letnji, julski. To su vrste prideva. Za prideve ćete zapamtiti da opisni pridevi mogu da imaju komparaciju. To je poređenje. I evo vam primjera. Lep, lepši, najlepši. Strog, stroži, najstroži. Visok, viši, najviši. Gorak, gorči, najgorči. Postoji nešto što se zove nepravilna komparacija. Mali, manji, najmanji. Veliki, veći, najveći. Zao, gori, najgori. Dobar, bolji, najbolji. Eto, to je ono osnovno o pridevima. Hvala na pažnji. Lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Pozdrav!